umetnošću se bavim od malih nogu i kroz školsku galeriju i uz pomoć moje nastavnice imao sam da napredujem kroz neko vreme i kroz učestvovanje raznih likovnih kolonija i učesnika koje su učestvovali i radova sam uspeo i ja da kroz neko vreme napredujem i za mene je umetnost koja ispunjava sreću, radost, druženje i razumevanje drugih ljudi i što na neki način mogu da vide šta ja radim.